Da li ćete pogoditi, ne znam. Ne znam, ne znam. E, ali nije ovaj koračev sad ovo što ste pokazali. Ako mislite, jel mislite da je ovaj? Jel mislite da je ovo? Čekaj. I mislite da je ovaj auto? Jel ovo mislite? Jel mislite da sam ovu kantu uzeo? A daj, nemoj zafrkavati me. Jo. Malu G klasu Brabus. Kad skontaš da je Loli upaljena kamera, dovela do auta 500.000 €, a ne realno, ne.